Moja gošća u studiju je Ana Marija Marinković, koja je završila master studije na Sorboni kao stipendista Evropske komisije i vlade Srbije. Studirala je i u Italiji i u Belgiji. Članica je Udruženja poslovnih žena Srbije i važi za jednog od naših najvećih eksperata za pitanja akademske mobilnosti i mobilnosti mladih. Dobrodošla, dobro jutro. Dobro jutro. Sad postavlja se pitanje da li se i koliko studenta koji odu da studiraju i završavaju škole u inostranstvo vraćaju u Srbiju. Negde godišnje oko 14.000 studenta ode na studiju u inostranstvu. Negde je prosek, to je zaista moja procena, pošto ne postoje javni podaci, da se negde oko polovina studenta vrati, što je u stvari globalni prosek, jer i u Americi ljudi koji odu na inostranstvo neki ostanu, neki se vrate. Tako da je procena da se pola vrati odmah, a pola u nekom trenutku, pošto oni u suštini posle studija u inostranstvu imaju mnogo bolje šanse i za zapošljavanje i obrazovanje su i ono što ja isto vidim i kroz svoj posao, to je da ih dosta stranih i domaćih kompanija zapošljava posle. Sada, da li to znači da je svest o našim školovanim kadrovima veća u svetu ili kod nas? Pa ja mislim da je to zaista podjednako i da to zavisi od čoveka do čoveka. Fakultet, kao i ovdje, i u inostranstvu može puno vam pomogne, a zavisi od vas, ali generalno mislim da trenutno zbog migracija koje imamo, zaista svaka osoba koja se obrazuje u inostranstvu se vrlo lako posle zaposli. Kako se uopšte rangiraju budući studenti? U kom smislu? Pa kako se dolazi do tih stipendija? Kome se dodeljuju? Generalno, pre 20 godina se mnogo lakše su se dobile stipendije nego danas, to treba reći, ali se i mnogo jeftinije sada studira. Na sajmu koji održavamo u nedelju će doći preko 10 univerziteta i neki od njih su državni, kao što su univerziteti iz Venecije, iz Bolonje, gde je godina 1.500 evra, što su generalno slične cene kao i iz Srbije, tako da dosta studenta to sebi može da priušti. Italija daje regionalne stipendije za troškove života, što je razlog zašto organizujemo ovaj sajam, zato što je jednostavno ljudima vrlo, vrlo povoljno, tako da bih pozvala da dođu, a generalno ono što se gleda su ocene škole, znanje stranog jezika i uopšte da izaberete pravi smer za sebe. Nismo rekli gde se održava sajam. Sajam se održava u Italijanskom institutu za kulturu u Kneza Miloša 56. Znači to je u nedelju 3. februara i traje od 12 do 6 popodne. I šta očekuje mlade ljude koji će doći na sajam? Doći će škole stranih jezika i univerziteti. Dakle, svaka obrazovna institucija ima svoj štand i studenti zaista mogu da se raspitaju i o stipendijama, i o uslovima studija, i o programima i mogu na licu mesta i da vide i šta mogu da studiraju i kako da se upišu. Također i mi kao Centar za studiju u inostranstvu ćemo imati svoj štand tamo ako mi je bilo kakva pitanja za sve što im nije jasno. Prošle godine sam bio izuzetno posjećen i ja verujem da će to biti i ove godine, tako da bilo koga zanimaju studije u Italiji, da li na italijanskom ili na engleskom, treba da dođe. I zaista Italija je strana zemlja koja daje apsolutno najviše stipendija i ima najpovoljnije studije za studente iz Srbije. Eto da, to možda naši mladi nisu znali. I za kraj, kako je vaše iskustvo bilo? Ja sam u Italiji studirala u Padovi. Bilo mi je stvarno predivno. Padova je jedan manji grad blizu Venecije. I Italija je super zato što je bliski su nama, opet je dovoljno drugačije. Univerzitet u Padovi postoji 800 godina. Na sajam dolazi univerzitet u Bolonji koji postoji 1000 godina. To je ogromna tradicija i predivno je biti deo nečega što traje zaista vekovima. Hvala mnogo i želimo vam još mnogo uspeha. Hvala puno. Da pogledamo kako nas vreme očekuje, a potom i da čujemo najnovije vesti.